Mesec! Danas sam umetnik jer pričam o fotografiji. Preciznije, pričam o fotografisanju meseca. Ljudi vole da fotografišu mesec. Nije ni čudno. Na nebu je. Velik je. Sija. A svojom energijom utiče na život na zemlji. S vremena na vreme izgleda još moćnije nego inače. Crven, plav, velik. A u stvari naša percepcija se menja. Sama veličina meseca koju vidimo sa zemlje varira za svega nekoliko procenata. Ali da se vratimo na fotografisanje. Na prvom mestu treba vam dobar objektiv. Za one koji se razumeju u fotografiju, to bi bilo bar 300-400 mm. Kao što vidite, veličina jeste važna. Ili, ako govorimo to prostijim jezikom, treba vam nešto što ima objektiv koji približava bar 20 puta u odnosu na ono što vam prikazuje kamera na mobilnom telefonu. I tu pričamo isključivo o optici. Ne pričamo o digitalnom uvećavanju, koje je u stvari seckanje slike na manju veličinu, jer to ćete svakako da radite kasnije u obradi. U svakom slučaju, ako objektiv ne može dovoljno da približi sliku, mesec će samo biti jedna svetla tačkica na tamnoj pozadini. A tu dolazimo na drugu bitnu stvar. Kako podesiti aparat? Povremeno mi pokazuju fotografije na kojima je fotografisan mesec koji je izgledao fenomenalno, ali je to na fotografiji ispalo loše i ništa se ne vidi. Razlog je što treba razmišljati o tome šta fotografišeš. Često vidim grešku da prebace aparat na night mode. Kao, mesec, noć, night mode. Ili ostave na automatskim podešavanjima, pa onda aparat divlja sa parametrima. Drugi čitaju uputstva, ali prave veliku grešku jer čitaju uputstva za astrofotografiju. Mesec jeste nebesko telo, ali astrofotografija je fotografisanje zvezda i sličnih nebeskih tela. I mesec jeste nebesko telo, ali zvezde su male tačkice na tamnom nebu koje emituju malo svetla. Samim tim, kada fotografišete zvezde, aparat treba da prihvati što više svetla, kako biste uhvatili to svetlo koje zvezde emituju. I to su onda duge ekspozicije. U normalnoj fotografiji aparat snima 50, 100, 500, 1000 deo sekunde. U astrofotografiji to je sekunda, nekoliko sekundi, nekoliko desetina sekundi. Ali, kao što rekoh, mesec nije isto što i zvezde. Mesec emituje baš mnogo svetlosti. Tačnije, mesec odbija mnogo svetlosti od sunca, ali dođemo na isto. Iz perspektive fotografije, mesec je kao sijalica. Zato ako hoćete da zabeležite detalje, vama tu ne treba puno svetla. Baš kao da ste okrenuli aparat prema sijalici. Dobit ćete samo nedefinisan beli svetli krug. Znači, prvo što vam je bitno kada fotografišete mesec normalnim fotoaparatom, što znači manje više bilo kojim fotoaparatom sa izmenjivim objektivima, jeste da smanjite vrednost ISO koja pojačava svetlo kod slike. Druga stvar je otvor blende. Slobodno možete da je zatvorite jer onako dobijate puno svetla, a lakše će se fokusirati kada je malo zatvorena. Meni je oko 10 bilo ok. Na kraju, dužina ekspozicije, shutter speed. Vidjet ćete da su to delovi i delići sekunde. 20, 50, 80, 100. Znači, sve ukupno ništa slično onome što piše u uputstvima za astrofotografiju kada fotografišete zvezdano nebo. To je više, ja sam mesec fotografisao i iz ruke sa objektivom od 300 mm. Bez stativa, aparat u rukama i eventualno se naslonim na nešto da bude malo stabilniji. U ovom slučaju naslonio sam se na ivicu krova jer je bio nisko i tako mi je bilo zgodno. ISO 100, otvor blende 10 ili 12, shutter speed između 50 i 100. Znači, sa tim podešavanjima se već fotografiše iz ruke, makar ako umete da fotografišete.
Ako samo besomučno pritiskate dugmiće i okidate, moguće je da malo grešite. To je jedna od greški koju vidim da ljudi prave dok fotografišu, a onda fotografije ispadnu loše i u mnogo boljim uslovima. Ali, ako dobro nanišanite mesec i mirno okinete, velike su šanse da će to izgledati dobro. Posle toga fotografiju malo doradite. Lightroom, Photoshop, šta već koristite. Sredite kontrast, oštrinu, svetle i tamne tonove, možda neko izoštravanje, noise reduction, senke. Ja koristim i Topaz aplikacije, a ima i odličnih aplikacija za mobilni. Samo na mobilnom vodite računa kako to stvarno izgleda. Poznanik recimo sve sređuje isključivo na telefonu i njemu to na malom displeju izgleda sjajno, super, fantastično. A onda kada tu fotografiju vidiš na PC-u, na mnogo većem ekranu, mnogo krupnije, bukvalno se vidi kako je i preterano obrađeno, uništeni detalji, uništene boje i izgleda prilično pogrešno. Ali nama ovde ostaje jedna problematika. Mesec na zvezdanom nebu. A s obzirom na to da se tehnika fotografisanja zvezdanog neba i fotografisanje meseca dijametralno suprotno razlikuju, teško ćete to postići jednom fotografijom. Prosto ono što vidimo, što naše oko vidi, funkcioniše sasvim drugačije. Oko radi drugačije i ono što mi vidimo je u stvari slika koju mozak sklapa iz delića. I da bi to lepo izgledalo na ekranu, morate napraviti dve različite fotografije istog kadra, koje onda treba da uklopite. Jednu za zvezdano nebo, drugu za mesec. Ili po nekoliko i jednog i drugog, pa da kombinujete. Ali malo vežbe i to sve funkcioniše. I to bi bilo to. Like, share, subscribe, comment i hvala što ste gledali ovaj video.